Zato me dobro slušaj šta ću ti reći, momče. Na 77. planini ima jedna pećina. U pećini živi baba. U te babe valja da služiš. 3 dana i 3 noći jednu kobilu da čuvaš i sačuvaš. A možeš je sačuvati samo ako je cijelo vreme jašiš i ni za tren da te same savrata. Kad je sačuvam? Onda od babe možeš da tražiš šta god hoćeš. Šta da tražim? Slušaj samo, baba ima 12 konja za jaslima. Ne zna se koji je od koga bolji. A u budaku ima konj kao da je gubav. Tako se čini. Iznad tog konja je mač. Uzmi tog konja i taj mač. A što baš gubavog? Ja ću ti se tajna kazati posle. Ići da te zlotvor pored mene ne nađe.